Pogledaj, možda je u kuhinji, možda pomaže kuvarici. Jo, tetka, pre bih rekla da je neko pričurljio uza zid. Nataša! Dobro, tetka, Ilija! Dok i ja bolje znam njegova skrovišta. Ilija, sve se bojim da ne bude gužve. Doći samo oni koji zaziru od duga Đure brzo ili su bacili oko na udavaču. Pade mi ko melem na dušu. Jo, Ilija! Ilija, šta radiš, živ ne bio? Zalijevam cvijeće, gospođo. O, ne krste Boži. Obuci se pristojno, idi pomozi Nataši. Svakako, gospođo. Ilija, ti vrlo dobro znaš da ja nisam gospođa. Dobro, gospojice. Tako, ti pozovi onu galeriju i vidi zašto moj poklon za Natašu još nije stigao. Svakako, gospojice. Tako, ajde. Ajde! Tetka! Tetka! Tata hoće da ustane. Jo, gospode, Bože, samo nam je još to pali. A doktor je kazao da ostane bar u kolicima. Jo, tvrda je to glava lička. Opet će nam napraviti nekakav skandal. Sad ćeš se prošli put. Jo, misliš da ja to mogu da zaboravim? Ilija, gde si? Ilija! Ilija! Zvolite, gospojice. Iznesi ovaj štafela i isprazni pepeljar, čovječe. Iznesi štafela, isprazni pepeljar, iznesi štafela, isprazni pepeljar. Oj, živote, Skote. Aha! Vidio sam. Ilija, znaš dobro da ne volim da mi duvaš zavrat, ne li jednu materiti. Vaša sestra, gospojica Stana, nam je moja rekla... dobra sestra Stana sazna za tvoje marifetluke, letit ćeš mi preko plota na Glavačku. A ako te ista vaša sestra, gospođa Stana, sazna da ste pili, letit ćete ponukle. Ne, mudro, Ilija, materiti, nalijen. Ajde. Vredi rizikovat, joj. Merak mi je malo. Merak mi je malo konjaka. Ilija! Sakri go, Ilija. Ilija! Jo, Ilija! Đuri! Dragi moj! Pa kako si mi, Đuri? Je li sve u redu, a? Je li u redu sve? Oj, narode like i korduna, došlo vreme da se diže buna. A šta je ovo? Ne znam, sreće mi. Ne si rećemo, jo Đuro, tebi ne vredi govoriti. Ti znaš da ti je doktor zabranio i duvan i pić. A ti? Jesi zvao galeriju? Niko se ne javlja, gospođice. Jo, gospode Bože, moj poklon za Natašu. Nikako da stigne. Ima li Todora? Ama čuješ šta pitam? Ma vaki, jedan krupni čovjek, nisu kada su ga na brdu pravili, u ruku more prikolcu zahvati, cijelu prikolcu u jednu, a kamion u drugu ruku, taki je to čovjek. Kultura, naškolovan, čak i naočare nosi sa staklima nekim vako debelim. I kakve su to naočare, baja bolan. Koga ti traži, curo? Ma Todora bolan, on ti je moj menadžer bio u Derventi. Ne znam ti ja nikakvog Todora, časti mi. Pa Todor je meni ovdje zakazao kontakt s novim menadžerima. Reče mi da će ovdje biti ovako raje, da će me slikat za novine u neki film da se ugura. Smo se mi negdje... Vrtka prava. Vidjeli, curo? No vidjeli ste vi mene na TV-u. Ja sam bolan umjetnica, manekenka, Ruža Lukić, Rozi iz Sarajeva. A ovo ti je moj glavni menadžer i muž Kamenko. Aj, Kamenko, kaži nešto, nemoj šuti. Evo odmah. Ajmo Raja, Marlbora, ajmo Bonta, ajmo 2 za 5, ajmo 20 za bok, što ćemo li? Ajmo. A imaš li ti djece, Rozo? 4, 2 sina i 2 čeri. Sinovi moji garant. A vidi, očuvanosti vi kisali, butina. Pipni ti, šta su kipio? Ajmo, Kamenko, gore mi svijet, kupli smo i neki poklon za rođendan. Ajmo. Jesi vidio ovo, a koliko djece? Onda 4. Ilija, čuješ li si ono, idi otvori, nisi pustio korenje, hajde kreći. A piše poručio stablo. Jo, gospod. A tebi bi bilo bolje da si ostao u krevetu. Jesam ja, draga moja i jedina sestra, Stano ustao na vašu radost. Znam ja kako se vi meni radujete. Jer sam ustao jer imam važna posla. Imam važna posla sa svojim advokatom, Hadži Antićem. Gospodin Andrija dolazi u... Gospodin Andrija dolazi, želio je da te pritegne. Gospodin Andrija dolazi zbog Natašinog rođendana, a ne da ga ti zamojavaš nekim tvojim problemima. Šalim se, draga moja jedina sestra Stano. Dobio sam depešu
Znaš, od Neđe Muždek. Ko ti je taj? E taj Neđo Muždeka stiže večera sa svojim advokatom, znaš. Kuku, Đuro, opet si se kocko, crni Đuro. I sad reket na Natašni rođendan. I reket, crna stalno, ko će meni uzimat reket? Đuro, ja moram da isprazim dušu. Ja moram sve da ti kažem. Ova kuća, ovi bazeni, ove firme, ove pare. Tatice, jedno čekam nekoga da ti predstavim. Ovo je gospodin Jovan Auerbach, likovni kritičar. Za prijatelje, John. Jeste, ali nemoj da te brine, tata nije tako opasan kao što izgleda. A ovo je moja draga tetka Stana. Ona niti je opasna, niti izgleda. Vrlo duhovito, gospodine, vrlo duhovito. Ostaje je, gospodine John. Ostaće Johnny kod nas, znaš, preko Da, vikenda. Šta ti je to? To je moj rođendanski A, pogledajte. poklon. John mi je uranio sliku. A šta to treba da predstavlja? Moj posljednji rad, tata, to je moj autoportret. Kam te lepe sreće da je poslednji. Molim te, Johnny, pomozi mi da ga okačim. Sa osobitim zadovoljstvom, dušice, izvoli. Ako možemo vrati piću, ništa neće. Vidite, gospodin, ovo je potpuno novi pravac koji tek dolazi ove zabite krajeve pod nezasluženim i nepravednim sankcijama međunarodne zajednice. A pa prvi 100 godina je teško, posle se čovjek navikne. Da. Ilija, šta ti kažeš? Pa Johnny je jedan od vodećih kritičara likovnih umetnosti. Tako je, tako je. Ilija, piće Ilija. A vrlo ste Piće ljubazni. može, piće obavezno. Ja bih jednu Coca-Colu. Ne može! Nalij mu nešto konkretno, a ne tu obojenu vodicu. Jer opet si mi našla nekog budi bog s nama. Ilija, Johnny, ćeš pokazati sobu, molim te. Da, svakako, da ga Da, radiš. Iliju sam već primetio. Dozvolite, Ilija, molim vas. Čudno rezan lik. Ilija, Fantastično. mi mu dođemo kao životinje za te umjetnike. Slušaj, druže brzi, kaži, napolje Hadži Antić. Ja u njega čekam, daj ga vamo. A Ili, molim te, reci da ti pokaže sobu. Hvala. Ćao, idem da se bavim drugim gostima, pa. A kako draga Nataša. Samo posle vas, dragi Ilija, posle vas. Čudno rezan lik. Da ja to čujem, da je gospodin Andrija Hadžijantić poranio. Jeste, uželio je da te pritegne. Šalim se, draga, jedina sestra Stano. Imam jedan važna posla sa Andrijom Hadžijantićima, ali ako on to bude odugovlačio koliko njegovo udvaranje, tebi onda mi možemo ući u sljedeći vijek. Gospodin Andrija Hadžijantić. Trebao je on još pre 100 godina tebi da napribavi. Đuro, vidi ko je, Đuro. To je jedna zamnata i jedna. Ja da ti Ne kažem. možeš tako da govoriš o svom doktoru. Ma ne govorim ja o svom doktoru, nego onoj zamnati patkaste guzica Andriji Hadžijantić. Zdrav mi bio, Hadžijantiću. Imaš li sve? Imamo, gospodine. Ajde. Ugovor po kome se gospodinu Nedeljku Muždeki ima isplatiti 50.000 Deutschmaraka. Gde će dole navedeni predstavljati stranku, dok će gore navedeni gospodin Đuro Zec. To je Strati! Ko ti je taj muždek? Sin, Tvoj sin. koji moj sin, Zlajin sin, Zlajin. Ja ne poznajem nikakvog zlaja. Zlaja, to je moj drug iz rata, pa šta tebi vredi govoriti? Elem, ja hoću da pomognem njegovom sinu, kad njemu nije sama dolazio k meni, još sam bio u izvršnom vijeću, a ja pritisnut brigama, državnim poslovima ne učinim mu i sad ne malerbi, ove sankcije, pa ova mafijaška bagra, pa... Pa inflacija, gospodine Đuro, također. Trk mrt, Hadžijantiću, trk mrt! Sve se topi, sve nestaje. Elem, ja ću sada uzvratim udarac, daću 50.000 maraka živom jedinom nasljedniku moga Zlaje. To je mnogo para, Đuro, da li si normalan? Mogo, ali Zlajo bio ljudina, pa vidiš, to će me u krajnjoj liniji osloboditi poreza. Hadžijantiću, ti si napisao na tu papirinu da pare pripadaju jedinom živom potomku Zlatka Muždeke zvanog Šonjo. Upisujem, gospodine Đuro. Zašto to radiš, Đuro, za ime Boga? Cjenj, draga moja Stano. Hadžijantiću, šta si tačno stavio one novinetne? A evo tu je oglas, gospodine Đuro, da se jedini nasljednik javi vama. Čitaj. Da se jedini nasljednik gospodina Zlatka Muždeke javi vama. A on se jedini javio, je li tako? Jeste, i on će večeras doći sa svojim advokatom, ti ćeš mu dati da potpiše ovu papirinu i izbrojati mu 50.000 maraka. Daješ gotove pare, Đuro. Dajem, Stano, a dat će i meni. Pa ko će ti dati? Ko mora. Hadžijantiću, leba ti prošetaj malo moju Stanu, vidi kako mi ubledila. Sa osobitim zadovoljstvom. A muzikantima kaži da zasviraju nešto konkretno. Biće, gospodine Đuro. Ajde.
popravljaj statice. Brinite malo o sebi, curo, i okani se ove tralala gomile i uvati se konkretnih stvari. Red je da imaš porodicu, dom, čovjeka, decu. E pa ako je tako, onda imam ja lepe novosti za tebe. O, Znaš, mogu misliti. mogu da se verim ove nedelje. Ja, ona zamnata, Johnny, a? Samo ne znam kako da se odlučim. Pa kaži mu odlučno, ne. Kako tata, on je tako šarmantan, pa je divan, Jeste, pa da, pa kad baci oko na miraz. Tata, grešiš, molim te, grešiš. Pa nećeš ovdje da ti djeca naliče na ove tvoje portrete. A šta fali mojim portretima, tata? Jo, Đuro, šta će ti taka unuča, Đuro, joj. Iako nam niko nije otvorio, osjetila se dobrodošlica. Imam čast da vam predstavim gospodina Nedeljka Muždeku. Imam čast da vam predstavim gospodina Nedeljka Muždeku, gospodin Đura. Za vas, drug Ilija. Budite tako ljubazni pa informišite gospodina Đuru Zeca da je došao gospodin Neša sa svojim advokatom, Vitomirom Trumbićem. Vaše stvari, molim vas. Hvala, dobri čoveče. Vaše stvari, molim vas. Hvala, dobri čoveče. Vaše stvari, molim vas. Hvala, dobri čoveče. Molim vas vaše stvari iz glave. Hvala, nemamo nameru. Čudno rezan lik. Zapamti nešto, ja sam tvoj advokat. A zbog čega? A zbog onog oglasa u novinama, mirišem da ćeš dobiti veliki poklon. A zašto da bacamo pare na advokate kad ja mogu da se lepo obučem, stavim kravatu, šešir i time legalno predstavljanje završeno? Ma nemam pojma, gazda Vitomire, čemu sve ovo. Druga Đuru nisam vidio kad smo moj pokojni čale bili kod njega u Nuzgadurinu. Pa tako nas je ko kufer izbacio. Ne trabunjaj, Nešo. A zašto volika potera za tobom? Drug Đure je mračno bogat čovek, ima tolike firme po svetu. On je pravi biznisman, bre. Pogledaj, vidi ovu viletinu s bazenom. Slušaj, ja ću da razgovaram sa njim, a ti samo ćuti i klimaj glavom. Trudi se da ostaviš utisak osobe koja je značajna u društvu. Ni za živu glavu nemoj da se sazna da si samo pomoćnik u mojoj molerskoj firmi. Ja, šta mi fali? Joj, ne ostavljaš utisak, Nešo. Vidiš da se on valja u lovi. I ko zna, možda će da te uzme za ortaka. Ne, izvinjavam se. Gospodin Đura. I ja ga tražim. Ja sam Andrija Hadžijantić, njegov advokat. Da, imam firmu Hadžijantić i čerka. Kakva slučajnost! I ja zastupam firmu Trumbići. I možda kada. Ti ćuti. Nije, brate, nego Trumbići i Trumbić Simčina. A kako je vaše cenjeno ime, kolega? Vitomir Trumbić. I vi ste Trumbić. A ne, ja sam baš sastigao. Dragi kolega, imam čast da vam predstavim gospodina Nešu Muždeku. Osobito mi je drago. Znači, stigo je, tu je, joj. Ovo je mali Muždeka, pa poznao bi ga, joj. Kako je ovaj? Vitomir Trumbić, njegov advokat. Jantiću, ostavi nas samo. Šta vi to polni ide? Koji biznis radiš, a? Radim s farbama. Jeba ga ti, uljane boje, vodene boje. A ja se spolikolol, pa sam kriv. Kriv tako to, kamen, onaj. Viskast je na oca. Imam i u kući, ti bi se dobro uklopio sa mojom Natašom, i ona slika. Šta, pa sad? Umreću od smeha. Jantiću, Pa ti ponudi novčanicu od 10 maraka. Pokušaj da mu izvučeš stvari. Nedeljko Muždeka. Ja! Hoću da ti dam 50. Hoću 100, a ne. Hoću da ti dam 50.000 maraka. U gotovu. Gazdu gotovini je botemo. Više ne volim gmizavce, zato što si jedini živi potomak Zlatka Muždeke zvanog Šonjo. Jeli, ima li još koga od potomaka tvoga oca živ? Ne znam, nije mi poznato. Moj klijent je u šoku, molim vas. Molim vas da nas ostavite nasamo da se malo sabere i da se dogovorimo o daljnoj legalnoj... Nemam ja ništa protiv, pa znaš, 2 advokata za jedan vikend, to i suviše. Osim toga, gore je zabava ova. Jantiću, ja se palim na guranje, Jantić, na guranje. Ej, gore je zabava da dođi gore. Čoveče, možeš da se okupaš u lovi, Bog te mas. Ne znam, Gazdavito, nije mi poznato da onaj moj matori nema još potomke. Ne brigaj se, bre. Kad do sad nijedan nije pristigo, ti si jedini. Jel imaš krštenicu? Ma imam nego šta? Dobre, čuvaj je. Gazdavito, ja moram gdje kući kod moje mice. Kući krenuo, bre.
radim kući kod Mice, rekao... Kakva Mica? Pa rekao sam da dođe... Ćuti! Ne mrdaš odavde, dok ne izvučemo 50.000 maraka. 100 godina da rintamo kao konji, ne možemo to da zaradimo. Jao! Ti kaže nešto. Ja sam tezao šef kabineta kod druga Đure Brzog, trenutno raspoređen na mjesto njegovog privatnog sekretara. Ti si onda sve čuo. A ja vam uvijek sve vidim i čujem. A dobro ste ovo smislili da je Neđo slikar, a vi njegov advokat mene uvatio šiti. Što se ti rekao? Što se te rekao, idiote? Jel ne vidiš da je to prljava lova? Krvave pare. Kad je krv u pitanju, meni je potrebna transfuzija. Ovo je sve što imam. I da zaboravite ono što ste čuli i vidjeli. Ilija! Ko je sad povali? Ilija, pa vi ste na mene potpuno zaboravili, pa ne... Žov, kritičar, prevarant. Jo, ako vas vidi, znači odmah da Neđo nije slikar, a da vi niste njegov advokat. Kad stavite ovdje kući kod moje Mice. Kakva Mica, bre, čut! Čekaj, stani se tamo, ne mrdaj! Ništa ne govori! Ilija, kako čudno. Rezali! Fantastično, Ilija, fantastično, nego... Svi mi se čini da sam zagubio svoje večernje odelo. Dao sam ga na peglanje, gospodine. Nadam se da će stići na vreme. Ako? Dragi moj Ilija. Bog da. Hvala vam. Pa. E pa, Ilija! Živeli, Ilija! Preživjeli! Dobro večer. Ja sam Muždeka. Javljam se povodom oglasa. A, super je ovdje, decentno i raskošno. Mogu li da vidim gospodina Đuru? Ne! Neverovatna stišnost. Užasno neverovatno. Mogu li da vidim gospodina Đuru? Ne! Ilija Burazer, pripazi tamo da se ne pojavi, da se ne ušuje nekaj. Jeste li vi sigurni da je vaše prezime Muždeka? Tačnije, doktor Predrag Muždek. Milo mi je, ja sam Vitomir Trumbić, advokat. Sjedi! A kako vam se otac zvao? Da vidimo. Zlatko Muždeka, retko sam ga viđao. A kako to da Neša ne zna za vas? Koji Neša? Vi dakle ne znate da imate rođenoga brata? Tako je, kunem vam se. Ja sam se, znate, rodio tek pošto je otac sve propio, familija se bila rasturila, a mene preuzela neka daljnja tetkina došla. Iako je tako, onda doviđenja. A, čekajte, molim vas, šta znači onaj odglas u novinama? Mislio sam da će da zasluži malo gotovine. Znate, vremena su za naučne radnike vrlo teške, tako da... Pa čemu priča? Drug Đure je obećao Neši 50.000 maraka, samo pod uslovom da nema ni jednog živog srodnika. Da. Nećeš da pokvariš rođenom bratu, pa još sinotaru. Neće, znate. Onda doviđenja. Čekaj, majstor Vito. Ako ga neko vidi u hodniku, znači odmah da nije Neđo. Jo, Ilija Burazer, stop, pa šta da radimo? Ja ga sakrimo dok ne dođe ovaj kalambulov. Znaš neko dobro mesto? Ajde. Ako ga nađu? Po ne brini, imam ja neke rekreativne odnose u vezi te kote sa sobaricom. Molim vas moju torbu, Ma pusti to đubre od kufera, bre. Slušaj, ako te neko vidi u hodniku, samo se pravi da si Neđo. Kako da to izvede? Ništa lakše, pravi se glupi blesav. Ajde, Gospodine Trumbiću, molim vas. Molim vas. Trumbiću! Izvolite, gospodine Đuro. Gdje je Muždeka? Otišao je dole, u stvari gore. Kako može da bude u isto vreme i gore i dole? Može, to vam se samo čini da ne može. Dobro, slušaj, drži ovo. Treba nešto malo da mi se nađeš, razumiješ ti i mene. Moja kćer Nataša može lako da se preko vikenda zakači za onu zamlatu Johnny-a, pa hoću da Nešo bude garancija da se to neće dogoditi. Kako da ga eliminišemo? Pa ne biraj sredstva, ne biraj, pleši sa njom, nek Neđo pleši sa njom, nek crni đavo pleši sa njom, samo ne onaj. Ona je nasljednica veliki para i Nije valjda. neću da ta zamlata to dijeli sa njom. Kapitalan posao još. Slušaj, sad ću ja otići tamo kod nje pa ću joj reći da si ti ovdje, a ti vidio. Kako ona izgleda? Trumbiću, pa ovo je ona. To je ona! Gdje je to? Lepoti, šta je? Ja sreo Iliju. Vodio me nek. Daj, to nisi bio ti. Silio je bio jedan ovaki istija. Da, isti ti, nisi ti. To ti je brat. Sunce ti podobi, pa nisam znao da imam rođenog E brata. sad znaš. Ali ne brini, baću, mi ćemo 100% da ga neutrališemo. Slušaj, drug Đura traži od tebe da mu učiniš jednu malesnu uslugu. Ja? Ništa posebno. Treba da šarmiraš njegovu ćerku Natašu koja je danas rođena. I da zaokupiš svojom pojavom kako znaš. Moja Mica je rekla da mora da bude veran. Slušaj! Ako ne uspemo sa Natašom, sva je,
dobiti ni cvonjak, ni fening neće. A kako ona izgleda? To je ona. Slušaj, pazi vamo, moraš da je impresioniraš. Znaš. Gazdavito, što ona ima dva nosa? Joj. Vidim da mi nema druge, moram sve da te učim iz početka. Pazi, gledaj vamo. Ovdje je, pretpostavimo, gospođica Nataša. Čim je vidiš, ideš pravo prema njoj i kažeš, čarobno je upoznati vas. Ajde, kaži. Njoj isto. Juh, nego meni! Čarobno je što smo se upoznali. I sam se ponašaj čarobno, onako opušteno se smeškaj, jednim krajem usana, ovako, ali ne dalje od uva kako ti umeš. Ajde. To ti osmi. Nemoj slučajno da se tako iskliberiš. Izvini, Gazdavito, prvi put. Posle toga kaži joj. Nadam se da i vama milo što smo se upoznali. Milo što smo se upoznali. Pa posle toga kaži joj. Posle toga kaži. Nadam se da ću za vreme ovog vikenda imati to zadovoljstvo da više saznam o vama. Za vikendom. Posle toga ćutanje. Posle toga ćutanje. Onda je se uljudno izviniš i odeš pravac u baštu. Tu te čekam ja. Nešto da proverimo nešto. Gledaj vamo, pazi, koncentriš. Ajde, Nešo, koliko je 2 i 2? Daj za vas. Nešo. 5. 2 i 2. Dobro, slušaj, moraš da budeš opušten, šarmantan, inteligentan, fini pokreti, inteligencija, nadmoćan i energičan. Energičan! Gospodin Muždeka, ja sam gospođica Zec. Zec? Oj, milo mi je što smo se upoznali. Da. Izvinite, mogu li vas imati na zadovoljstvo za vikend? Kako, molim? Mislim, posle toga ćutanje. Pardon? Izvinite, moram u baštu. Da, čarobno je što smo se upoznali. Gospodine, ja sam gospođica Zec. Zec? Đurina sestra. A sestra! Sestru mu njegovu imam priliku da upoznam. Milo mi je, ja sam Vitomir Trumbić, advokat. Nadam se da ste upoznali moga klijenta Nešu Muždeka. Da, milo mi je što smo se upoznali. A Ilija mi kaže da je i on umetnik. Umetnik? Da. Pa zar se to ne vidi? Pa zar te genijalne crte lica, ta inteligencija ne ukazuju na gene jednog Da Vincija? Vidite kroz njegovo čelo kako pulsira jedan osoben um. Možete li to da pojmite? Pa kako da ne? Bravo! Vidite, gospodine, imam jednu malu molbu za gospodina Muždeka. Sve što poželite, draga Kad bi dama. me mladi gospodin Muždeka nacrtao vodenim bojicama. Svakako da hoće. To je moj poklon za Natašu. Odoh ja po štapelaj, gospodine. Mr. Vito, napolje neka ženska traži Neđu, kaže da je njegova ženica. Joj, to moja mic. Pa što ona traži? Ja stavio poruku. Idiote, kretenu jedan. Rekao sam ti 100 puta da se ne ženiš iz Mađaricom. Kako je lajava. Izlaprdala bi svima gde smo i šta radim. Slušaj, ja ću da joj kažem da si otišao kući. Ne smijem da je lažem ti mi da... Ne bi smeo ni da ima ženu kao što je ona. Kuštamo! Servus, Vitomir. Servus, Mici. Gde je moja Neša? Tačno sam znao, jedeš mi sve da će baš to pitanje da padne. Kako? Koji mu je moj da ovde mota? Samo što smo završili farbanje donje fasade. Igen, gde je? Otišao kući.
Nije teo da radi preko vremena. Ma ni rukom, nekom ti to! Ti misliš ja ne vidim koliko gore ima zgodnih riba? Ma nije mi... Ili majke ti? Da ti to ne pokušavaš moju Nešu da navučeš na viške strasti? Nemoj ni da pokušavaš. A sad razlaz! On ovdje negdje ima da nađem ga, makar da ga iskopam iz zemlje. Mićo. Nešo! Mićo! Nešo! Gospodine Trubiću! Neću da budem veš mašina. O, da. Gospodine Muždeka, donela sam prvokrasnu štafela i divne boje, baš kakve vi volite. Jer može ovako. Odoh ja pod ostatak pribora, pa ćete me smestiti po vašoj zamisli. Gospodine Trumbiću! Gospodine Trumbiću! Prazice! Svugdje sam ti tražila. Jel ti ovo novi radni uniforma? Čekaj, molim vas. Kako blesavo si. Znam da moje prasence umire od radoznalosti da sazna zašto ovdje došla sam. Našla sam onaj ceduviće što si mi ostavilo i došla sam lično da ti saopštim novosti. Uspeli smo. Molim vas. Zar nije fantastičan vijest, prasence? Slušajte, oko ovih stvari zapravo ja ne bih mogao... Kaži to ponovo. Šta da kažem ponovo? To što sad kazalo si. Ne, mislim da grešite, ne. Ne. Neši ili Predrag, 2 i 2. A znalost vi to mine da ti sam čavaš da grešim Molim vas, ako bi neko A ljubazan mi ovaj objasni. priča je otužan. Mogu da kladim da ispričala onim natrakanim kurveštijama da nije oženjeno i da nije otac od naš malo. Molim vas, Hvala moja, čestitam ti. Ja vas smatram za veoma nadušan matnu danu, ali ja nisam otac od vašeg djeteta. Dobro, ja nisam otac, molim. Koji mu je moj Vitomire? Mićo, znaš, muškarci su uvijek malo šoknu kad je beba na putu, kad ti kaže čikavica tvoj. Ali zašto tako totalno odlepilo je? Prije bilo medeno, a sada je ledeno. Todore, a Todore, znala sam da ću te naći, a ne mereš se ti meni izgubit. Izvinite, gospođice, posredi neka zabune, ja nisam Todor. Kako nisi crko da Gospođice, vi me držite za Todora, ja sam Vitomir. Vitomir Trumbić, advokat i savjet. Todor? Nisam, nažalost. A ne marim ja što nisi Todor, važno je da si ti advokat. Joj, bolam take voli. I šta reći da si ono drugo? Savjetnik po potrebi. Ja sam savjetniče Rozi, manekenka, prava bolan. Od Sarajeva sam, a u djetstvu ja nisam prošla. Derventa, Modrića, Zenca. A pola Srbije sam prodala, Mionca, Lapovo. Pa čak sam ti na moru nastupala u Dubrovniku. Znate, gospođice, ja sam sad malo zauzet, ali mogli bismo mi kasnije malo da popričamo. Da popričamo, ja šta. Vidite, kartu sam neka sakupila, ali nađu je ja kod mog menadžera. Ja ću da vas otpratim, gospođice Rozi. Jeste vi to? Šta ćeš da kuhaš? Zato što si tako grozno promenila. Ja se pa... A ja glupa sam, mislila sam plakat ćeš od sreće kad saznaš za još malo. Misliš, Idem! ja sam tata. Idem! Neša ljubavi! Ljubavi! Moja jedina. Probudi! Prošli put nisi bilo takvo divno. A, misliš da već imamo jedno? Jao, Mico, moj Ljubavi! lep. Vodem tebe kući! Mićo, ti možeš da ideš kući, Neša ne može. Mora da se Neša bavi može s da ostane Natašom. ovdje. S kojim bre Natašom? Moram Natašu dobro latiti. Idem! Onda idem pravo kod tog Nataše i dobro ću njušku da mu natrijem tuđe mužove što pačka. Natašo! Trči klipeto za njom i vici Mićo ljubavi moja jedina. Mićo ljubavi moja jedina. Kamenko, ovo ti je moj advokat. Gdje zbola? Vitomir Trumbić, milo mi je. Drago mi je, Kamenko Martin. Drago mi je. Znaš onog Lea Martina? A. Znaš onaj pjevač, evo ga ti. Električar onaj. Pa jo, brate, pjevač, znaš onaj, evo, gledaj sad bolje, pa sigurno ćeš ga poznat, evo ga, onaj. Odiseja, Odiseja. Baš njega znam. Taj bolan, on mi Amića, evo ga ti, znaš ga, jes bolan. A ovo ti je savjetiće moj menadžer. Menadžer, ja sam
erotike, odlična, odlična. Bravo! Aj bolani ti šta su kočio, jebo sliku svoje, dođi vamo. Ajde, namjesti se tako to, malo erotike, jebo ga, ruku gore, tako, čekaj vamo, opusti se, namjesti se, sada, mlada, bravo, bravo! Ajmo, moram razvit film, bravo savjetnike, maki iz Bijelcane, bravo, imamo deviza za tebe, razmisli cigare. Neću svili Molim vas, gospodine Trubić. Neš ili Predrag 2 i 2? 4. Predrag, šta hoćeš? Molim vas moju torbu. Šta si zapeo za to đubre Dobro kupne večer, tuj? vi ste gospodin Muždeka? Ja ne. A čudo tata kaže da ovdje mogu da ga nađem jer ja sam Nataša. A vi ste Nataša? A vi ste gospodin Muždeka. Hvala vam što ste me prepoznali. A ja sam Vitomir Trumbić. Da. Vitomir Trumbić, a Da, ovo je gospodin Vitomir Trumbić, Nešin savjetnik. Mislim, moj savjetnik. Divno piće servirano pored bazena. Hajdemo, Gospodice, idemo. mogli biste da se prehladite tako neobučeni. Dok se vi obučite, gospodin Muždeka će vas ovdje sačekati. Uzet ću svoj badem mantiju. Ali ne ovaj Muždeka. Ja sam očaran. Gospodine Muždeka, jeste li sada spremni za mene? Pa donela sam ostatak pribora. Šta za Bog od mene? Pa da slikamo. Ja uvijek samo da brljam. Aj, doćeš bolje od Neša. Gospodine Nešo! Neša, to si ti. Da. Jel vam treba još nešto od pribora? Da, Budite ljubazni i da ne. Nesi, da nesi. A za to vreme ja odom da se presvučem. Gospodine savjetniče! Gospodice Rozi, poznajem vas po nozi. Nigdje ne merem naći vizit kartu. A nemojte da se sekirate toliko i ja sam svoju negde zaturio. Gospodice Rozi. I mogu meni nešto napraviti. Odmah mogu. Mogu napraviti neku turneju, ugurat u neki film. Očuvana sam ja. Smiješni film. Vidi. Ovo je rođendan je Maja Bolan. Prodao sam 4 šteke Malbora. Smiješ. Čuješ ti mene, jebem te gluvu? Koga? Prodao sam 4 šteke Malbora. Pare? Kod mene, ali ti ne dam. Ma vamo Još pare! od mene. Ma gdje su pare? Gdje su pare? Šta je? Ne mogu da nađem nic. Evo mene. Ništa, sad ćemo da slikamo. Šta da radimo? Da slikamo. Najpre odrediš najbolji položaj onoga koga slikaš. Izvolite, najbolji mogući položaj. Sad ćemo malo da ulepšamo sliku, gospođice. Pa šta ću sad kada? Pa mrdaj, čoveče, mrdaj! Evo ja ću da ti pokažem, možeš se razbržeš, možeš i već si u pola posla. Kako ja sam... Sad počni od očiju. Onako, trudi se da im daš zamišljen pogled. Da vidim kako je. To ti liči na 2 muve u koritu. A sada, palac perspektiva. Koristeći svoj palac, određujemo položaj lica koje slikamo. Boj kosicu, pa vratić, pa ramena. Jo, je gotovo. Eno šta, lepotno. Gospodice, vaš je ovaj portret. Isto ima gledejke. Gospodine Muždeka, pa vi ste zjeli. Vi neste reći o srcu, ti čuvati o srcu, ti pilo. Sluši, ja rad smatara s tobom posveću obračunom. Nešo! Mićo je! Pa gdje ste vi ljudi kod bazena? Šta je ovo, po Bogu, šta je? Ovo je, ako ne vidiš, Đuro, mladi gospodin Muždeka mene nacrtao. Aha, pa to si ti stano. Odmah ćemo da ga tužimo za uvredu. Reći ću ili da ovo odmah urami. Gospodice Stano, ako dozvolite, tamo se pleše. Spremni za moliti? Prijateljiću! Torba. Čuvaš tu torbu, koči u glavi. Ili ja? Biće i ovo čubre od štapelaja i sve si razumiješ ti mene. Izvolite, biće. Trumbiću! Osobiti zadovoljstvo. Brzo, Trumbiću! Izvolite, gospodine Đuro. Jel neđo zabavlja ovo moju Natašu, a? Iš, onoliko, gospodine Đuro. Što vidi, znaš, bilo bi posve loše po tebe ako bi se pojavio još koji Muždeka.
Nemojte, gospodine Đuro, tako grubo da se šalite, znate? E, pa vidiš, Trumbiću, ja se palim na guranje. Ajde, tamo, Trumbiću. Gospodine Trumbiću, molim vas. Ne šili Predrag. Četvorka. Predrag, šta hoćeš? Molim vas, na bazenu je postalo hladnjikavo. Ti se onda povuci u špalju. Samo je vas prekinula, na bazenu je divno. Idemo ponovo. Gospođice, ne mogu da vam dopustim da ga vodite u baštu. Pa ste zaboravili šta se dogodilo Adamu i Evi? Otpusti, sad sam ti uhvatilo! Ištenem, gde kapa ti je? Mićo, ja ću da ti objasnim. Kuštamo! Tu ti je taj fufa, zato si tako poludelo. Šta sa mnom nameravaš? S vama ništa. Izvinite ako sve da pitamo šta vi ovdje radite tu. Sunce ti jebem kurvino! Sad vidiš ćeš kako ti je fizika! Vi niste normalni! Da, dobro i ludo, braće su. I to samo zato što dopustilo sam da moja Neža farba fasad ove proklete kućerine. I ovdje da proždiru pogledima ga. No, evo, Mice je poslušno. Šta je ovo, Juri Trumbiću? Ko Šta je je? ništa, gospodine Đuro? Pa, koji moj đavo? Otkačio se pa veseo malo. Raspuštena umjetnička momenta, razumiješ ti mene? Vidite, gospođice, Gospođo, ako niste znali. Trumbiću, šta je ovo? Blizu u baštu. Jeli, ti si se sredio, a? Mislite sredi. Ali ne trza se više, a? Da, to nimalo ne liči na mene, baš mi je drago što smo se upoznali. Ko to govoriš, ko da cvrkućeš? Ne, ja gugučem. Ovdje je neko lud, razumiješ ti mene? Nataša, kćeri, Molim, tata. Trumbiću, dođi vamo. Volite, gospodine Đuro. Mlada ženo, hoću da mi kažeš šta tražiš ti kod mene u kući. Došlo sam s punim pravom da odvučem moju Nežu odavde. Čudno on kaže da vas čak i ne poznaje. On je moja muž. Ozbiljno, ova mlada žena kaže da je tvoja žena. Igen. Ne, molim vas. Ona jeste udata, ali za gospodina Trumbića. Šta? Trumbiću! Šta rekla si? Da, za gospodina Dobro, nisi rekla umečnice. Htjeli smo da to bude mala tajna, Mićo, ljubavi moja. E pa Trumbiću, morat ćeš da napraviš pauzu u braku preko vikenda. Jao! Šta vam je Vitomire Trumbiću? A ti? Pauza u braku. Lažeš? Ne. Ova mlada žena je žena Trumbića. Neće biti, ja Nežino žena Pa ne, sam. ona je malo potrešena, ali ona i Trumbiću ovako je. Trumbiću, sirotice mala, gore je zabava. Opusti se i uživaš. Da. Nisam prikladno obučeno za veče, ali zato mogu prikladno da svučem. Trumbiću, a mi ćemo zaplesati i bit će to tvoj drugi medeni mjesec. Onoliko, gospodine Ajde, Đuro. palim se na guranje. Tamo, Trumbiću. Pravim se! Molim te, nemoj Kako mi sviđaš u novom hajlju. Mico, izgledaš ti princesa. Muzika svira, idemo da plešemo. Nego šta, idemo mi. Pa i onako sam ovaj ples obećala Johnny. Johnny! O, gospodine Trumbiću, tražim Natašu, opisala mi je sljedeći ples. Baš nemaš sreće, sinovac. Ovo igru bez Ciro moj Neša. A i sve ostale igre do zore. Baš nešto postoje ozbiljna prepreka na mom putu, gospodin Trumbiću. Imam ozbiljne planove sa Natašom. Ne sumnjam u to. A u te planove Neša nije uračunat. Ko pre, devoj? Sigurno sam ja taj. Uložio sam i vremena i para da kultivišem Natašu. I sada nemam nameru da ispustim iz šaka. Gospodin Trumbiću. Nevolja, majstor, vi to nevolja. Daj, Ilija, poboga, ako... Mica navala na Nešu da sazna šta se događa. Onda mora odmah da leti odavde. Ššt! A kako? Imam predlog. Ti uleti.
cipele za spavanje. Da li deluju? Kako da ne deluju? Da nisu štetne za trudnice? Ma jo, prijeđi malo spavanje, nema odmora, malo razumeš? To, Ilija Burazer, uvrediš zlata koliko si težak. Samo da preživimo ovu noć. Gospodine Trubiću, pogledaj! Daj dva, Predrag ili Neša. Šefi, ma Predrag, ovo odlično, ti mi trebaš, slušaj. Sve mi se čini da ćeš ti bolje da zabaviš Natašu od Neše, slušaj. Nešu ćemo da povučemo sa zadatka. Ti ideš igraš sa njom. Samo pazi, onaj John će pokušati da vas rastavi, moraš da ga... Loša zamisao. Ja sam nikakav plesač, molim. Ništa gazi! Samo gazi dok svira ti igraj. Ja vam imam 2 leve noge. Joj, ne znaš Nešu, ta ima 3 leve noge. Tata me pozvao da te zove na ples, može? Gospodice, on vam je stidljiv ko devojka. Kako stidljiv? Sramota ga je da igra. Razumem, doneću ovde kasetofon. Bolje da ja idem. Dobro, da ideš da ostaviš ovu lepotinju brre. Idem da popijem čašu vode, ustao sam se vam, Slušaj, molim. kad se vratiš, ti onako malo kecaj, gegaj, malo kao da si uganuo nogu. Gospodine savjetniče, O, ne merem po vam naći vizit kartu, nikako. A nemojte da brinete, gospođice Rozi. Priče, pa kako da ne brinem? A kako ćemo biti u kontaktu, savjetniče? Bićemo, gospođice Rozi, samo da prođe ova luda noć, znate. Jeboti noć, savjetniče, zadana sve ćeš zaboraviti. Ja, nemojte tako, zašto me vi držite? Nemojte, molim vas. Evo tebi moje vizit karte. Joj. Gospodine Trumbiću, pogledajte, Ilija mi uradio sliku. Gospodine Trumbiću, pa vi ste oženjen čovjek, pa to je skandal, gospodine Trumbiću, skandal! Kaži Antiću, kaži Antiću! Ovo ti je savjetniče, moja vizit karta. Joj, kaj ste vi to, vas zabava zajebala vek. Dajte meni bundu, bunda. Ukoči! Tvoju ulogu preuzeo Predrag. Evo me, tu je kasetofon, sad će muzika. Bunda! Bunda! Nešo, nemoj to da radiš. Nešo! Nemoj to da mi radiš. Ode još. Što je super. Spri se u baštu. Moram za njim da ne izmisle neki cvetni tango. Ljudi, ubiću ga kopit ko sliku. Samo da mi padne sva. Pa tražim te čitavo večer. Zamisli, igrala sam sa gospodinom Muštehom, on je strašan. Bunda. A zato mu poklanjaš sve svoje vreme. Sjeti se, draga, da imaš još gostiju. Da ti misliš da ja Ja sam grešim? također tvoj gost. Moj da. Slušaj, draga, Da. ti si glupa. Oprosti li, ti si glupa kad možeš takvoj osobi da pokloniš toliko vremena i što on može tebi da pruži? Ni novac, ni položaj, ni status, ništa. Da, misliš da grešim, ipak ja grešim. Pročitam te kao bukvar, Bačo, draga. izgleda da čitaš sa preskokom. Nadam se da ćeš mi makar jedan ples pokloniti večeras. Dogovoreno. Vrati meni. Ako smem, gospođice Nataša, da vam priznam, Da? ja ovoga tipa ne mirišem. Pa možda nije po vašem mirisu, gospodine. On ne može nikako da se poredi sa elegantnim i šarmantnim gospodinom Muždekom. Možda Ne, grešim, upravo ste, oni nisu za poređenje a uopšte. 100%. Da, znate, gospodin Muždek je uvek nekako, uvek je različit. Pa upravo to! Nema veze što si uganuo nogu! Bunda! Hoćeš da mi pokažeš onaj cven? Malo čas si rekao da si žedan. Ajde, piće pored bazena. Idemo. Ovaj rođen nam je Baja, mola, prodao sam 11 šteka Marlbora. Imam ja za tebe benzina, pravi rumunski šelov, nenavodnjavan. Gospodine Kamenko, kresni šibicu pa da eksplodiram! Eksplodirat ćeš, savjetniče, ja ću postati slavna. O. A Kamenko, savjetnik još nije vidio našu tačku. Još nisi vidio tačku! Počni. Čudo vas i ovdje nisi vidio! Ajmo, bolan Rozi, ajmo. Ajmo, čekaj, gdje je pista? Evo je, ajmo, kreni prema meni. Ajmo, bolan, ajmo, kreni. Dakle, 3 i... Dame i gospodo! Ladies and gentlemen! A sada, čudo vasione! Šta je majka rodila? Čemu se majka nadala? Djevojka živa, aždaja, a u kući baka domaćica. Nastupa manekenka Rozi u donjemu rublju. Ajmo, Boran Rozi, ajmo, ljuljaj malo jeboga ti, ajmo. A gdje je rublje donje, ajmo. Tako, Boran, tako, Boran. A sada, ova ista, gore pomenuta, nastupa u gornjemu rublju. Ajmo, Boran, tako je, Rozi, tako.
ti? Šta su kočili, evo sliku svoju, priključi se utačku, ajde. Jel u gornjemu ili donjemu ruku? U kojem hoćeš, ajmo zajedno u donjemu, ajmo Bolan u donjemu, ajmo, 3 i kreni prema, tako je, odlično. Ne mogu da nađem mladoga mužda, gospodine Trumbiću. Vidripce, evo ti, dođi vamo. Priključi se utačku, čekaj malo pretenca, eto, odlična, to savjetiće, bravo, savjetiće. Ona Vera savjetiće. Uključ me u neki film, uključ me, tako od Boga savjetiće. Kako izbio care, imam ja za tebe deviza, 20% propusta za tebe. Razmisli, vidi. Moja Mica popila neko od kačera načisto. Ne brigaj se, od kako se rodila, ona je takva. Ja ću za Micu da se pobrinem, a ti se skloni se tamo. Šta da radi tamo? Uzmi, čitaj nešto! Šta da čitam? Evo ti ovo. Šta je to? Telefonski imenik. Trumbiću, bravo, Trumbiću! Tvoj muž neka je prva liga kupu EFA. Neprijatelj je duboko potisnut u pozadinu, Johnny nije ni u drugoj. A šta sam vam ja kazao za moj neće ne prevaziđe? Kao što vidim, neće biti problema s ugovorom. Nijedan drugi muž neka se nije pojavio. Hvala dragome Bogu. Gdje se kaže Antiću? Torba? Izvolite šta? Torba! Antiću, pa to je Stanina torba. U tvojoj je bilo 50.000 maraka. Nesrećo! Antiću, ako do ujutru ne nađeš torbu, bit ćeš surovo kažnjen. Venčat ćeš se sa stanom. Čuli ti ovo ili... Čuti ovo? A čuo ja toliko truda da bismo labudova krila. Ajde pijemo, ajde pićemo. Taše. Jesi li upolo uživala u šetnji kao ja? Kako se tebi čini? A s tobom je šetnja doživlje. I šta ćemo sad? Idemo opet u šetnju. U šetnju? A ja bih radije da se ovako malo odmorim. Nešo. Ti mi se strašno dopadaš. I ti meni. Smijem li nešto da te pitam? Aha. Ako ja nisam onaj koji ti misliš da ja jesam, već onaj koga ti ne poznaješ, da li bi me poštovala i voljela iako sam neko drugi? Ako si da si ti se meni sviđaš. Slušaj, Slušam. imam jedan predlog. Da? Ja stalno razmišljam o tome da moja deca treba da imaju majku. Majku? Da. Zvuči logično. Da li bi ti voljela da tvoja deca imaju majku? U kom smislu? U smislu da sam ja i u smislu da si ti, da je to neka suštinska razlika. Samo to. Pa da, s obzirom na to da sam ja i... Stani. Da li bi ti za mene mario da ja nemam para? Ja sam zaljubljen od tebe od trenutka kad sam te sreo. Nešo. Tašenka. Nešo. Samo polako. A ti zaslužaš onih 50.000 maraka? Stvarno. Šeboj moj. To je moje, čovječe. Kako vas nije sramota? Ona mene voli. Ma šta kažeš? Tu će otkačiti ovoga zamlatu. A ugovor je zreo ko kruška, samo što nam ne padne u ruke. Gospodine Trumiću, ja iz ovih stopa idem kod gospodina Đure da mu saopštim istinu. Savršeno. Jedino što treba uraditi to je da se tebe otarasimo. Ja vam govorim ozbiljno. Ne bulažni. Kažeš li istinu, osta smo svi kratkih rukava. Ništa Neša, ništa ja. Jedino što u ovoj situaciji može da uradi kavaljar, to je da bude iskren. Šebuju mu. Čuli ti ovo, Ilija? Čuo, imaš neki predlog? Slušaj, pošto su one tablete bile onako delotvorne za Micu, zašto ne bi delovale i na Predraga, a? Bojim se da sam stanju prvo dao oblici. Pa šta da... Nego imam jedan novi predlog, mnogo bolji od ovoga. Takozvane nokaut kapi. Deluju. Popiješ i padneš. To, Ilija, Burazeru, uspavani psi ne laju. A, Lolo je! A, ne, ja ne... Lolo je! Malo. Aj, još, Lolo je! Tako. Da, odoh je na posao. Znaš da si zgodan? Baš mi se sviđaš. Da, ja sam sviđast po prirodi.
Mico, ti moraš u biblioteku. Ne smiješ u krevet, Mico. Ti ćeš da ideš u biblioteku. Ne, a ja kažem u biblioteku. Mico, mirna. Mirna, Mico. Nemoj mi. Zaboravila sam spavačicu. Ma koji će ti moj spavačica? Idi tamo, ne treba. Gosen Trumbiću, da li ste možda vidjeli gospodina Muždeku negdje? Malo pre Banu ovdje i nesta kod je u zemlju propao. Nataša mi upravo reče o njihovoj veritbi. Što se zamlačuješ, čoveče, toliko? Pa zar ti nije lakše da pošalješ telegram ili poklon čestiti? Bilo bi mi lakše da moja namjera nije suprotna, gospodine Trumbiću. Gospodine Trumbiću, dovedite mladog Muždeku. Ugovor je spreman za potpisivanje. Kog Muždeku? Muždeku. Ugovor? Čestitam. Spreman? Ugovor? Ilija? Vito! 3 put živeo za ugovore. Ko je glava ove čestite kuće? Ruša sam zbog oglasa. Ko si ti? Ja sam ti Muždek. Koji ne sad Muždeka? A Bogu mi, Balša Muždeka sa Cetinja. A da li se možda vaš otac zvao Slatko Muždeka? Može bit. A vidim čoče, ja mu nikad oči nije sam vidio. Otišao je prije no što sam se rodija, podiga me uljak pero. Kažu da je stari odopio od rakije. Ilija, Borazeru, Ilija. Pripazi, molim te da se ne pojavi samo od nekud gospodin Đura. Još nam je samo ovaj Muždeka trebao. Pa Đure je moja briga. Sad zborite vi meni zašto sam ja ovdje. Oglas u novina. Hoću da vi otkrijem tajnu dušu svoju da olakšam. Po sata sam prisluškivao. Kad si prisluškivao, ti si sve čuo, pa sad lepo idi. Dobro! Hvaćam da moje prisustvo ovdje nije dobro. Posebno kad mi je svanulo da je ovdje trojica nas. Ne čuti, ne spomeni. Trojica nas. Ako budeš čutao, daću ti 10%. Loša ponuda Bogu. Što, hoćeš više? Hoću da pročekam nešto. Gospodine Muždeka! A ovo je jedan od gostiju gospođice Nataše Čon. On je likovni kritičar. Doktor likovnih nauka. A doktor, a On je Bogu mi, doktor. lijepo se sjećam doktore, lijepo. Razence! Mico je, moraš u biblioteku. Razence! A šunka! Pa mislim da treba da vam čestitam Ako vi mislite, na vašem uspjehu sa Natašom. a ja to ni jesam zaslužio. Ma kakvi, samo najbolji stižu na cilj, verujte. Onda je najbolje dobio! Kao i u biznisu. Koji biznis podrazumijevate? Pa vaše slikanje. Gdje ta slika može se naći? Da elaboriramo ovo, gospodine Muždeka. Ajde! Da pređemo na elaborat vašeg portreta gospođice Stanović. Mislim da postoji stanoviti melanž stilova. I kada biste bili sasvim iskreni, da li biste priznali vašu vezanost za dadaiste? Što reče? Gospodine Muždeka, Niče, ajde. pod utjecaj čega najčešće potpada? Pa, pod utjecaj vinu u najvećem dijelu dana. Da otvorimo karte. Može! A ovo je čestita kuća, znači, novi špil može s nogu odmah. Ne može, Evo. čekajte, ne može. Gospodin Muždeka je veliki talent za slikanje. Rado kupi jednu njegovu sliku za svoju galeriju. Evo, dajem 1000 maraka. 1000 maraka! 1000 maraka! To nije onaj Muždeka! Da potpišemo To nije ugovor, onaj- da potpišemo ugovor. Sad tu ovamo, Johnny, lijepi moj. Daj, donesi tu olovku. Mislite da- olovku, da odmah, završimo. odmah. Srećna noć je Crnogorca, Ajde, četić srećni. Odi vamo da ti naučim jednu pesmu. Ko ne voli Crnogorca, oči njegu jebe, ajde tamo da te naučim. Druže, brzi, moje službanje kod vas preko 20 godina dozvoljava mi da vam primetim da mi nije malo hladno ovdje. Imam ja, šta će me zagrijati, evo. Ja, ili, gdje je Muždek? Može biti na 2 ili 3 mjesta. Nađi ga. Mislila tu si, tatice? Tu sam. Ugovor je kod vas, gospodine Đuro. Jeste, evo, pa da i ta stvar se završi, da spasim svoju dušu. Odmah, gospodine. Da vole, ajde. Kako me boli glava. O, ti si ko što vidim jači na piću, a? Tata je uzbuđen ovo. Pa verili smo se, sećaš se. A da. Pa da. Malo sam nokautiran. Ali nisi toliko nokautiran da ne možeš da potpišeš ovaj ugovor. Moment, gospodine Đuro. Šta je sad? Treba mi jedan svedok da prisustvuje. Gospođice Nataša, sedite tamo. Molim vas, ja imam nešto da vam kažem. Moment. Ja nisam moment. Ajde, Hadžijan. Ako možemo da dobijemo na uvid krštenicu kao dokaz o identitetu i srodstvu sa Zlatkom Muždekom. Ali molim vas, ja... Ti reče da imaš tu papirinu, brate, Da, ajde, ja daj. samo, zapravo Do- mislim, nije neophodno. zato- Naprotiv, upravo je neophodno, gospodine Muždek. Da. Taj dokument mi je gore. Ajde, donesi. Nataša, Molim. nemoj ni za živu glavu da dozvoliš nekom ko liči na mene da potpiše. Trk!
Neću, ljubavi, neću. Odmah, ljubavi, odmah! Vidjeli ga ti? Jeba ga ti zamlata. Nije on zamlata, tata, nije. Ja šta je? Šta je ovo, Vitomire, šta je? To je Neša, gospodine Đuro. A zašto sam ja bio ubijeđen da je tamo? Nije on je ovamo. Pa daj ga vam. Nešo! Ajde, Nešo, da vidiš. Zabava, daj. Ej! Kaka posteljina lepa, da znaš ti. Onda si otišao po krštenicu, dragi. Idem za krštenicu. Evo mi u džep. Evo, izvolite. Ja nikad ne mogu da zaboravim svoje ime i prezime jer mi krštenicu u džep da se podsjetim. Molim me. A tu si nejučo! Sad sam nejučo! Sad si ga najbolj! A ti! Zašto si me zaključao u biblioteci? Vidite, gospojice. Nisam ja gospojica, nego Dobro, gospođa. došlo, smirite se. Neću da ostavim moju Nežu. Nežu, kaži im. Ja moram da budem iskren, Mica. Da vi to ovako. Ja nisam onaj i ja onesta struja. Idem ja po sveću. Šta sad bilo? Ja po sveću. Mora da je nekome dogovorilo. Pa se poslužio pićem. Ma šta je sa svetkom, gospodine Đuro? Ne znam i šta mi je trebala ova jevrejska kućerina. Uvek sam je mrzio, uvek. Našao se muzikač za generator, gospodine Đuro. Odbravanje, 3, 2, 1. Jahojka! Tata je htio nešto ti kaže, znaš Nešo, a ti si ga prekinuo i ovo svetlo i sve. To su one novosti da sam ja nagrađen velikim novcima od gospodina Đura. I da njegova lijepa princeza, moja vjerenica. Ja, ljubavi moja, ljubavi. Čestitam! O, nemoćo, hajde! Kad ću ja sam se... Parle! Gospodine Đuro, se lijepo brinuti o Nataši da joj ništa na ovaj svijet zapalit ne smije. Hajde, Mici! Ovo je moj muž, deka. Čuti, nemoj da Ugovor! Brzo! Maraka, ništa nam zapalit ne smije. Gospodine Muždeka, molim vas da potpišete. E pa može, gospodine! Da potpišete! Op. Da vidim... Čekajte, u čast rođendana naše male Nataše, počinjemo takmičenje u valceru. A, igra pjesma može! Dozvore! O, gospodine Trumbiću, nadao sam se da ću Natašu da zateknem ovdje. Opet ćorak sinovac. Posvetila se sva mom Neši. Kako se varaš, protuvo. Evo potpisanog ugovora u kome gospodin Muždeka meni prodaje svoju sliku za 1000 maraka. Kad to Nataša bude čula, shvatit će ko je on i kakav je on slikar. Znate? Vrati mi to! Ja! Ilija Burazer, ako Boga znaš, oslobodi me toga ludaka. Raziđi se. Nosi mu i Lulu. Raziđi se kad govorim. Gospodine Trumbiću, ja sve manje razumem šta se ovdje mudi. Misliš da si jedini sinovac? Popio sam jedno jedino piće i zaspao od njega kao novorođenče, zatim bio ubeđen da se Nataša velela sa mnom, a sad je vidim kako se sa Nešom stiska na podijum, molim vas. To nije Neš, to je Balš. O, ljudi moji, Nešin rođeni brat. ako je to Balša, gdje je onda Neša? U kabinetu. Neverovatno. Jo, gospodine Trumbiću, Neša se ponaša strašno. Napio se, juri svaku žensku i sad peva one bezobrazne kuslarske pesme. Nataša. Otkud ti ovdje? Ne razumeš, draga? E, onda mi ti objasni. To pokušavam cijelo večer. Ja nisam onaj za koga me smatraš. Kako nisi, pa ko si on? Da ti objasnim. Ja nisam onaj... Ne, molim vas, sad je gotovo. Kraj. Ja nisam Neša. Nisi Neša? Gospodin Trumbić me je natrao da se lažem. Ma nemoj, pazi, ne, Ako nisi Neša, ko si onda? Trombite na tero. Molim? Ako nisi Neša, ko si onda? Predrag. Nešin rođeni brat. A tamo je i Balša. Koji Balš? Onaj Balš u Balši što gusla gudi, prdi, kuca, kuca. Daj! Jesi ti siguran koliko braća imaš? Nisam nikada vidio oca. O, onda mogu da zamislim da se sva trojica ljubavisali sa A mnom. ne sva trojica, samo ja ljubavi, I veruj. da ste sva trojica zainteresovani zbog tatinih para. Ne sva trojica, Sva trojica. samo ja, ljubavi moje, Jo, samo gospodine ja. Trumbiću. Pa jarac, matoro! Mića! Ćuti, Mića! Slušaj, Mića, ovo ovdje je Predrag, Nešin brat. Predrag! Nešina. Predrag se spandio s Natašu
koja je za njega, ona je mislila da je on Neša. A postoji Balša. A ja sam Vitomir Trumbić. A Ige! Vito! Zašto odmah nisi kazalo? Sad sve jasno je. Predrag voli Natašu, a moja Neša voli mene. A ja prisustvujem sahrani 50.000 maraka. Zašto? Zato što je tvoj otac rekao da ako se pojavi još neki živi muždeka, svi ostasmo bez para. Pa to je bar lako, tata ne zna ono što ja znam, a bit će srećen kad da lovu. Treba samo ukloniti Balšu, ti Ljubavi dođe ovamo i prepustiti Neši da potpiše ugovor. Ljubavi, čekao sam te čitavu život. Pa da, Gdje je sad moja Neša? Ti Nešo, mi smo Nešu zaboravili. Nešo, Krasice! Prodao sam 14 šteka marmura. Benzina za 5 rezervoara, šta si ti uradila, koji moj? Šta si ti uradila? Ja bolan s advokatom, ništa ne napravi. Što mu ne dade, što mu ne dade, šta si se stisla, koji moj, šta si se stisla? Pa dala mu ja. A ti poslije mene presto volit. A jebo biznis, jebo advokata. Voliš li me, Kamenko? Volim te jebote, ja dođi vamo. Nemoj ovdje, bolan Kamenko. Nemoj sad. Ja, dođi vamo. Moram da sakrijemo ovu sliku, gospodine Andreja, postao užasno ljub. Šta vi tu radite, a? Tačka bolan. Kamenkove kućne čarolije. Radite vi to u moje kuću, a? Vježbamo, aj priključi se i ti u tačku. Ja! Ja. Aj priključi se što, aj. Jo! Hadžijatiću! Hadžijatiću! Mala skanda! Evo ga Rozi, izvini na prekidu programa. Bajas bio Kamenko. Naš kući jebote, ja, dođi vamo. Aj, daj, Ja uđem, potražim sveću, kad me nešto udari, ko to ocenu mi palo na glavu? Pa smudi se Nešo. Ej, dođi sebi, Nešo. Ti sanjaš, bre, Nešo. Udari me nešto. Nešo, pa Nešo. Daj, dođi sebi, razbudi se. Mico, dođi vamo, molim te. Daj uputi ga ukratko. Objasni mu o Balši sve. A ko je Balša? Tvoj rođeni brat. Ja mislio to Predrag. Južno je sladak pravi meca biti. A ti, devojko, budi srećna što ti pripao i meca, onaj. Jeste? Jel ovo sad moja Neša? Sad će da vidimo. Sad će proverimo. Nešo, gledaj vamo. Nešo, 2 i 2. Koliko je 2 i 2? 5. Odlično, 100% Mico on je. Sve sam čuo, baba, moj muž neka je bio veći mangupster nego što sam ja pretpostavljao. Čitaj, kaže Antiću. Znam na pamet, gospodine Đuro. Ajde. Nedeljku muždeki, 50.000 Deutschmaraka. Bravo, Nešo. Predragu muždeki, 50.000 Deutschmaraka. Balši muždeki, 50.000 Deutschmaraka. Čekajte! Da li ste sigurni da ih je samo trojica? Ja, Madame, monsieur, bonsoir. Vous m'avez oublié, oh là là. Vi mene zaboravili. Si, Žužu. Je suis Jacques Muždeka. Ja živim u Parizu. Jo. Došao sam zbog oglasa.